Zdravo. Pogledajte. Da. Kada je ovo toplo i sunčano, savršeno izgrejem u bašti. Šta može biti lepše od spavanja među cvećima? Evo ga pijano i puš. Zdravo. Nešto nije ovdje. Da li ti je pretoplo? Da li te sunce iscrpljuje? Iscrpljuje, zar ne? Da. Šta bi to da pomogne da bi se pijano i cveće osjećali bolje? Malo kiše. Mačke ne vole kišu. Evo jednog lepog kišobrana. Da li ti se sviđa, Hazel? Ne. Ne sviđa mi se. Sve da ih usreći. Stvarno ne znam. Ali znam jednog drugara koji može da nam pomogne. On voli vodu i sunce. To je Splash, pa tak. Zdravo. Kaži mi, Splash, možeš li da pomogneš da rešimo problem? Hazel ne voli vodu, ali je pijano obožava. Jesam li rekla nešto pogrešno? Mama. Ni se ne razumem. Gaga. Nisam se poglasila. Naravno, voda. Očigledno nam je potrebna. Kantica za vodu. Fun. I pijana, pošto on voli da se kvasi. Tako je zabavno praviti stvari od gline. Vidimo se uskoro, drugari. Kako napraviti mačku Hazel? Evo kako se pravi mačka Hazel. Potrebna vam je narandžasta glina, malo svetlo žute, malo crvene i još pomalo od bele, crne i roza gline, kao i plastična spatula za sečenje. Za početak, umesite narandžastu glinu i podelite je na 4 dela. Od svakog dela dlanovima napravite lopticu. Spljoštite prve 3 loptice. A onda vrhovima prstiju raširite najveće parče kako biste napravili telo. Drugo manje parče stavite na vrh tela da biste napravili glavu. Uz pomoć spatule isecite 2 mala trougla od trećeg dela. Stavite ih na vrh glave i od njih napravite uši. Zatim od poslednjeg dela napravite jednu kobasicu koju možete da podelite na 5 delova i napravite šape i rep. Oblikujte 2 male crne i 2 male bele loptice. Spljoštite ih vrhovima prstiju i od njih napravite deonjače i zenice. Isecite od crvenog dela oblik srca za njen mali nos. Od svetlo-žutog dela napravite oblik banane za njena usta. I za kraj, od roza dela napravite kobasicu i podelite je na 4 dela za njene lepe brkove. Sada je maca Hazel spremna.